slušaj, ljubavi moda, zovu nas sada na svoj vedri karneval. I zato slušaj, ljubavi moda, pesma i šala, to je sve što volim ja. I zato daj svoju malu ruku sada meni ti, jer moda to je šlaga, ljubav, sladoled. I zato slušaj, ljubavi moda, zovu nas sada na svoj vedri karneval. Zato daj svoju malu ruku sada meni ti, jer moda to je šlaga, ljubav, sladoled. I zato slušaj, ljubav i moda, zovu nas sada. Božidar! Đurđina. Pa, dobro, recite nam nešto o sebi, možete da kažete ime i prezime. Ja sam Božidar Mihajlović i imam 42 godine. Zašto biste volili? Živim s majkom, to je da. Zašto biste volili da budete bibliotekar? Pa, kao što sami znate, ja sam stala ovde kod vas i gajim verovatno ljubav prema knjigama, književnosti, umetnosti. Tako da, mislim da je to pravi posao za mene. To je to, mislim, ostavite mi samo CV, pa... Jedna mala dama šeta uvek sama, šta je to, šta je to? Zašto šeta sama, kad je lepa dama, šta je to, šta je to? Ljubav malu mori, hoće da izgori, šta je da izgori, šta je to, šta je to? Dečko taj se krije, rodio se nije, šta je to, šta je to? Zato mala dama šeta uvek sama, šta je to, šta je to? Ljubav malu mori, hoće da ti zgori, šta je to, šta je to? Jedna mala dama šeta uvijek sama, šta je to, šta je to? Zašto šeta sama, kama? Šta je to, šta je to? Ja mnogo volim životinje. E, isto i ja, baš mama mi je kupila nekog zeca i čuvamo zeca, da. Stvarno? Da, za rođendan mi je kupila zeca i jurili smo ga ceo dan po stanu. Koga je jurio? Pa mama i ja. A s kim živiš ti? Pa s mamom. Imaš 40 godina i živiš sa mamom? Da. Stvarno? Da. Jao, mamin sinčić! Thank you.
djeca još smo bili mi i zajedno se igrali, jedno drugo jurili i goneći se pucali. Bang, bang, uzvikuješ bang, bang, dovikujem bang, bang, odjekuje bang, bang, ko sada čujem to. Nismo ni primetili da postali smo odrasli, igre naše bezbrižne ni tada nisu prestale. Bang, bang, o da li znaš, bang, bang, da ranjen sam, bang, bang, u srce baš, bang, bang, a sakrio sam to. Tako je, Dušice. Nalazimo se na jalovištu rudnika Bakra Bor. Ovde je u toku dana pronađeno beživotno telo devojke sa inicijalima DM. Kako iz policije saznajemo, njen nestanak prijavljen je pre 10 dana. Uviđaj povodom ovog tragičnog događaja je u toku. Javljamo se uskoro sa više informacija. Studio. Da, Nikola, podsjećanje radi, vest koja je nedavno uzdrmala javnost o pronalasku beživotnog tela u blizini fabrike Bakra u Boru, još uvijek je glavna tema medija i građana. Potvrdom policije saznajemo da je prvu žrtvu ubila MV koja ima 67 godina i živi sa sinom. Pre samo par sati pripadnici policije pronašli su još tri beživotna tela u blizini ovog mesta. Na osnovu pronađenih tragova koji ukazuju da počinilac nije bio sam u ovom zločinu, na saslušanje je bio pozvan i njen sin, ali ona priznala zločin i trenutno se nalazi u policiji. Ovaj događaj je svakako izazvao nemir među građanima i građani ga neće lako zaboraviti. Nadamo se da se ovakve stvari više neće događati. Iz Bora, Nataša Šajkanac. Studio. Jednog dana sećam se, prekido smo igre sve, dok sam se okrenio, drugi te je odveo. Danima sam plakao, tugovao, žalio, što ti nisam rekao, čim sam te zavoleo. Bang, bang, izgubih te, bang, bang, i tražih te, bang, bang, dozivak te, bang, bang, i još te zovem ja.